bez dela da Bosna i Hercegovina na nivou države dobije još dva ministarstva, poljoprivrede i evropske integracije? Ne mislim da treba. Zbog čega? Pa nemam pojma. Ko meni kaže, a ja, eto. Pa ja ništa pitam. Rade što hoće, dosta su 25 godina, ja se radi, nisi niko ništa pita. Jesi pitao tebe? Mene? Niko? Radi se šta su htjeli i radit će i dalje. Ne znam da je to što tiče politike, ja ništa samo mislim. Treba. Ako nema, treba. Nisam uopšte za toliko ministarstva, ali onako ih imamo previše. Pa i oni su nam previše. Hvala.